predrže. Novi dan, ova sreća, neko manja, neko veće, a Boga mi, glodar beli, ovde sreću više ne deli. Deli, deli, pomalo. Da, deli, ali moraš biti tačno na određenom položaju gde bi glodar mogao da ti dodeli. I jednostavno moraš i ti biti glodar, zato što glodar samo glodarima nekako u poslednje vreme deli, a to se vidi, nažalost imali smo i kako su nazvali teroristički napad u Beogradu, gde je pripadnik žandarmerije napadnut od nekog sumanutog lika samostrelom konvertita iz Mladenovca. Ali eto, on je i onako ranjen uspeo da, kako se to kaže, neutrališe teroristu i neutrališe napadača. Pa, odmah da ti kažem, povodom ovog događaja, meni je zanimljiv događaj, znaš, ne pada sneg da pokrije breg, nego ovako da se nešto desi, pa da se mnoge stvari koje ovde postoje potvrde. Prva je stvar da o tome, čak sam, ajde, nije da sam ukrao drugog tu ideju i to sam ranije imao, međutim neko lepo to reče, da je ovde zanimljivo, mi smo to primetili, nego nismo direktno zaključili da ova mašinerija u kojoj živimo koristi apsolutno svaki događaj koji se desi, poraz reprezentacije, teroristički napad, glasanje u Skupštini nacija i tako dalje, svaki događaj koji se desi, on se objavi kao velika pobeda predsednika Vučića i dokaz njegove genijalnosti. Apsolutno šta da se desi, to pokazuje snagu naše države. Tako da posle ovog terorističkog napada, kako su ga nazvali, naslov je, na primjer, u Vučićevim novinima bio "Terorizam sprečen u početku". Pa onda, znaš, posle toga javlja se autoritet Vučić koji kaže do utorka sve će da bude završeno. I sad na kraju, šta je iza toga događaja, da kažem moje razmišljenje, a vidim da si ti po ovom uvodu slažeš se sa mnom, znači ako vidiš onog tipa po liku, kad mu vidiš sliku, vidiš da je čovek sa ozbiljnim psihičkim problemima, da on normalan čovek nije, i to kažem ti što bi rekao body language, da ti sada prodaje sladoled na ulici, pa da ti ovaj dođe da traži sladoled, ti bi video da se ovim nešto debelo nije u redu. On nije normalan čovjek. I sada Vučić tvrdi da su oni, naravno, Vučić uvek voli da pokaže kako mi imamo najmoćniju obaveštajnu službu i policiju na svetu i mi znamo šta Šiptari razgovaraju između sebe u policijskoj stanici, a ne znamo u Banjskoj da nam se priprema oružana pobuna neka. Ali i ovde on kaže da su oni pratili njega kao od ranije, ali nisu na vreme reagovali. E sad zamisli, ti pratiš nekog čoveka od ranije koji je evidentno em lud, em je ušao u te muslimane i on uđe u prodavnicu i traži da kupi u Zemunu onaj samostrel, kako ga zovu, i ovaj mu ga proda za 6.500 dinara. Znači, kako je moguće prvo da taj tip koji prodaje taj samostrel, koji je svestan da to može da se upotrebi nekog da ubije, i dolazi mu evidentno lud čovek, pazi, evidentno, pazi, kad ga vidiš da je lud, vidi ga na slici kako izgleda, i on mu ladno taj samostrel proda. Zar ne treba to da ima neku dozvolu iz nekog streljačkog kluba ili nešto tako da to oružje kupi? Znači, čovek koji se prati ladno kupuje oružje, što pokazuje kako UDBA sad radi. To je jedna stvar. Druga, ovog policajca, ajde, nek su mu rane junačke lake i hvala Bogu da je preživeo i sad će da bude nagrađen i možda i za heroja proglašen, a trebalo bi da, po meni, da izgubi posao zato što ga jako neprofesionalno ne radi. I onda pokazuje i to da nama izgleda nema dovoljno ljudi u žandarmeriji, pa da svako može tamo da dođe. Zašto to tvrdim? Zato što sada se ispretpostavlja da je ovaj par puta njega zapitkivao neke stvari, gde je muzej, ne znam šta, pa je onda na kraju, posle tog zapitkivanja, izvukao iz svoje kese samostrel i teško ga ranio, pa ga je ovaj likvidirao. Ovaj je čoveče, je li moguće da je ovaj žandar toliko zaostao da ne vidi mentalno zaostalog čoveka koji dolazi tu da ga maltretira sa nečim što nosi u kesi, pazi. I još ovaj stiže to iz kese da izvadi i da ga rani.
E sad ja bi ti rekao paralelu, to sam možda već jednom pričao, ali da ti kažem da sam ja imao slučaj u mom kraju kad sam živao u Australiji, da je policija u 8-9 uveče, ne mnogo kasno, zaustavila vozača, ovaj je stao, ovi su sad stali iza njega, pandur je došao da ga iskontroliše i panduru se učinilo da će ovaj ima nož. I pandur ga je ubio sa 3 hica u grudi. I posle toga je bila frka i onda noža nije bilo. I sad šef tom panduru, šef pandura daje izjavu i jel je naravno bilo uzbuđenje što je ovaj ubio njega tamo od novinara i ovaj novinar ga pita da li je ispravno postupio policajac, on kaže policajac je postupio po svim pravilima zato što je ispucao 3 metka između grkljana i pupka što traže pravila. Znači, oni tamo u australijskoj policiji, koja je kopija američke, znači njih uče ako te neko napada ili ako si u opasnosti za život, a možeš da biraš, znači pucaš 3 puta, ne 2 puta, ne 4 puta, ne 1 put, 3 puta i to, znači ako si u mogućnosti između krkljanja pupka, ovaj ga je 3 puta tu skenio. Druga stvar, jedna tužna scena, je tragična slika koju sam ja video, to je bilo u Sidneju i bila je petak uveče, onako pijanka neka opšta, pije se tamo dosta i onda je neka pijana devojka koja ima 18 godina, pazi, na travi nekoj, postoji slika, neki park bio, ona je pijana i pravili su budalaštine i dolazi policija da ih smiri. I ova devojka pijana, 18 godina pijana devojčica, uzima, Bože me oprosti, stvarno nož i kreće na 3 pandura, a 3 pandura ispred nje u punoj ratnoj opremi, onako možda ih zamisliš, i ona ovako malecka sa onim nožem ide na njih i naravno ova sva trojica dižu revolvere i likvidiraju je na licu mesta. I posle isto to bila frka kako je policija brutalna, ali ti sada i u Americi, ako ideš u Ameriku, neko ti odmah opomene, te slušaj, ne daj Bože da te policija zaustavi negde na putu i negde, ne mrdaj ni levo ni desno, nikakav nagli potez, samo sedi i ne pomeraj se, jer ovaj može da te skenja ko ništa ako si mu sumnjiv, što se i dešava. E sad, po meni jeste to brutalno, jeste to grozno, ali sad svi mi znamo tamo u Australiji da se s tim ne zezamo i to je sređeno, ali valjda i to zemlja, razumeš, robijaša i kurvi, pa tu su to trebali da naprave. Ovaj tip žandar, on radi na vrlo odgovornom mestu u izraelskoj ambasadi i on je svestan toga i njegovi šefovi da je to mesto mnogo većeg rizika nego druge ambasade, možda i najvećeg rizika od svih. I verovatno tu stavljaju sad najboljeg čoveka i verovatno je on valjda završio i škole, ipak i on ima platu 2000 evra i on je neki profesionalac i on dozvoli, pazi, da ga rani i napravi incident dilea jedna totalna. I s druge strane, oni se hvale, pazi, sad uspeli smo ovo ono, ovaj nazovi ga terorista, ajde valjda jeste terorista, ipak kako drugačije da ga nazoveš, on je potpuno uspeo u svoji nameri. On je potpuno uspeo, zašto? Zato što je tom svakom teroristi, kad gledaš tamo od onih muslimanskih bilo gde, u Španiji, u Švedskoj, kad krkne negde ili u Pakistanu, njemu je cilj ne sad da ubije nekog, šta je jedan pandur više manje ili jedan, ili kad pogazi njih trojicu sa kamionom, on izgazi trojicu sa kamionom u Francuskoj, a tog dana je još 14 ljudi izgubilo živote u saobraćajnoj nesreći. Međutim, nije stvar da je neko poginuo ili je ranjen, nego je stvar da je on napravio publicitet. To je najvažnija stvar. Što više publiciteta, to je njegov napad efikasniji. I ovaj dilea, pazi, koji je tamo ovog probio ovim strelom našeg ovoga žandara, on je u potpunosti uspeo. Njemu se predsednik javlja da objavljuje, predsednik policije se javlja, premijerka, jebem je šta je sad, predsednica skupštine i ona se javlja, opšta je frka, sve novine na naslovnoj strani to objavljaju. BBC, što sam proverio, objavljuje na engleskom jeziku teroristički muslimanski napad u Beogradu. Znači, on je ovaj
konvertit, kako ga zovu, ova Dilea, on je apsolutno uspeo u svom terorističkom aktu, jer je napravio gužvu i napravio je da se svuda sad piše da je bio, pazi, evo ti u BBC-u, BBC-u reč o dve rečenice, znači ekstremista muslimanski je izveo teroristički napad u kome je ranio policajta ispred izraelske ambasade. I znači on je, što je najgore, onaka Dilea kakav je bio, uspeo. E sada, opet ti kažem, ovde, sada, juče vidim vest, kaže Vučić, zemlje koje su, UN je doživeo debakl, pazi, debakl kad je bilo ono za Srebrnicu, zahvaljujući njemu, doživeo je debakl, pa sad oni se kao nešto vade. Znači i ovaj događaj, gde smo se mi osramotili, pazi, osramotila se i policija i mi, da jedna Dilea totalna, pazi, mentol jedan, napravi tako nešto, pazi, napravljena je pobeda od toga. Pobeda, pobeda. I još jednom, sada povežem s tim nešto, možda i nije povezivanje, ali to je, baš je i Đilas, koji je meni krajnje nesimpatičan tip, je lepo izjavio nešto, a to je da je stvarno Vučić prolupo totalno. Pazi. I ovde je vrlo zanimljivo, ja i dalje tvrdim i ostajem pri tome da je naš narod jako glup. Jako glup, prosečno smo jako glup narod, što pokazuju i kako bi ti rekao, čak i zvanične statistike o našoj prosečnoj inteligenciji koju imamo u Srbiji međunarodne. Jel pazi sada, ovi, na primjer, ovi pale taj glupi, nepismeni narod tako što izvaljuju neke podatke koji su neverovatni. Prvo, na primjer, tu su rekorderi bili Siniša Mali, koji je rekao da će nama 10% Kineza da dođe sada kao turiste u posetu, njih ima milijarda, 10% je, znači 10 miliona će da nam dođe u posetu. 100 miliona je 10%. Da, onda, ako se sećaš, Vučić, na kažem samo neko najzanimljivije, rekao da su naše rezerve 17 miliona tona zlata, a rezerve su nam 17 tona zlata, znači milion puta je rekao više, milion puta, to su rezerve koje nemaju sve zemlje na svetu zajedno. I to je prošlo, pazi, jer to niko ne primećuje od ovih mentalnih njegovih birača. Sad je juče rekao, kad bude Expo, da će na sat tad, ne znam da si to čuo, na sat 20.000 letećih taksija da leti u Beogradu. Pazi, za sat, ne ceo dan, ne mesec dana, za jedan sat 20.000 taksija. Znači, za jedan dan 100.000 taksija, računaj 10 sati, na primer, ili na dan 100.000 letećih taksija će da zuji Beogradom. Pa čoveče, zamisli tu lagariju koja prolazi ovde. Prolazi, koje su tu cene lupaju, koje se tu cifre lupaju, i to niko ne primećuje. I ovde se, znači, ne da se laže, pazi, ne da se laže, a dobro, ono ti je čuveno, znaš, kad hoćeš da lažeš, što deblje lažeš, laž će lakše da prođe. Ne znam kako si ti, evo ja sam ti rekao kako sam ja ovako doživeo taj incident teroristički, znači doživeo sam ga najviše da na najlepši način pokaže kako ovi umetnički, pazi, umetnički ova medija Vučićeva, šta god se dogodi njega, pazi, ja gledam sad fudbalsku utakmicu, ja ne gledam uopšte televizor, ne gledam ove vesti, ne gledam te političke emisije, nego vidim šta se dešava ovako na internetu. I sad sam morao da gledam vesti, jer sam gledao utakmicu nekom sa društvom. I sad bio je ovaj teroristički napad i, znači, imamo vesti RTS-a. Pojavljuje se spikerka, bio je teroristički napad. Dobro večer. I onda ide predsednik Vučić, pazi, to su, znači, dve reči s kojima počinje svaki dnevnik mora da počne sa predsednik Vučić, a kasnije se menja. Predsednik Vučić je posetio ranjenog policajca. Znači, to je prva vez. Znači, nema te stvari ovde koje se dogode ovde, a da
tu nije zaslužan za to predsjednik Vučić, e tu je jedina bilo frka oko ovog našeg ispadanja sa evropskog prvenstva i tu je sad morao predsjednik da objasni, razumeš, da je on dao velike pare, on je uložio i tako dalje. I opet, pazi, u tom istom dnevniku, pazi, ja gledam te vesti 5 minuta, pa se valjda, ovaj, kako bi ti rekao, dobijem ove informacije koje ne primam, Vučić priča nešto u Beogradu ovaj, na vodi i kaže šta hoće oni ovaj, protiv tog Beograda, kaže, pa onda kaže, sagradio sam, pazi, prvo lice jednine, sagradio sam promenadu na kojoj može da se šeta. On je sagradio promenadu, lično je. I onda, posle svega toga, ovaj, možeš da pomisliš dve stvari, znaš, kao što ja, kao što mnogi ljudi sebe uvate, nekad čak psihijatri kažu da je to i relativno normalno, da nekad pomisliš da li si ti lud, ili su ludi svi oko tebe, razumeš, nekad pomisliš, jebiga, neko tu lud jeste, jebiga. I onda ja pomislim, sačekaj, ili sam ja lud, pa smatram ovoga vođu u naočarima za totalno ludog čoveka, pazi, apsolutno ludog, ili sam ja lud, znaš, a on je normalan, i to je moguće, razumeš, čovek je subjektivan. Znaš šta, ti si sad tu nabacio dosta tema, ali ovo, naravno, što se tiče tog napada na tog nesretnog policajca, vidi, ja se samo plašim druge jedne stvari, već vidim, ja nisam bio, prvo da kažem, ovde u Srbiji kad se to desilo, nekim porodičnim obaveza sam morao da idem preko, i ovaj, tamo sam to, listajući da vidim šta se u domovini događa, video taj tu priču, ali nisam se udubljivao previše zbog, opet kažem, nekih drugih obaveza, ali vidim, polako mi stiže kako sam došao ovde, pa mi polako stižu ovaj, i Vibers i ne znam, ovi Instagram i sve to. Ono što se meni ne dopada u celoj priči, a to je da ne bude, da ta priča ne krene u jednom smeru, tipa gde će biti targetirani opet naša braća muslimani ovaj, iz Raške oblasti, iz Srbije, znači doli južne istočne, i naša ovaj, braća iz Bosne, ali i to mi je recimo, kako da kažem, mislim da to ne bi trebalo da bude. Čini mi se da to malo sad ide priča o tome, ali to zaista ne bi trebalo, a pogotovo što se tiče zaista naših sugrađana, ovaj, i braća u krvi iz Raške oblasti, mislim da to ne bi trebalo da bude i ne bi trebalo da se nikakve tenzije prave oko toga. Tu se slažemo ovaj, ti ja, da je to prosto, mislim, taj čovjek nije normalan i cijela ta priča je, kako da kažem, sumanuta. Šta si očekivao, ideš ubiješ, ne znam, mislim, šta si očekivao sa samostrelom? Znaš, sačekaj malo kada prođe ovaj nuklearni rat, onda će nam ostati samostrel i strela, onda je to efikasno oružje, a sada je to. Izvini, sad molim da te prekinem, samo da te kratko prekinem da vidim tvoje mišljenje. Sad kad si rekao da to ne bude, ne daj Bože, neki povod da se sada ovaj, maltretiraju ovi velika većina ovih, da kažem, muslimana koji su korektni, da kažem, nekako građani Srbije i ne pomišljaju ni na kakve, ne daj Bože, ali gledaj ti ovu zanimljivost. Kako je to različito, opet i gledam neku paralelu, ali to ne može da se pravi, ali jebi ga, moraš nekako da je napraviš između zemlje u kojoj sam živio 30 godina, Australije i Srbije. Vidiš, ovaj sada, vidim da taj izraz je upotrebio ovaj Dačić i ti si ga upotrebio da ovaj konvertit, je li tako? Znači onaj koji je promenio veru. I sada, pošto sam ja dosta se bavio tim crkvenim pitanjima i tako dalje, pa gledam te vesti tih konvertita, ako ćemo tačno u ovi novio savremeno vreme, bar u Srbiji, kažem u Srbiji, i nema mnogo, ne znam koliko, ali tu i tamo se desi da neko od pravoslavnih pređe u islam i isto se desi i kontra, da neko iz islama sada prihvati pravoslavlje kao veru praotaca ili ovaj kako bi ti rekao, sada kad se desi ovaj da neki musliman uzme veru pravoslavnu, onda mi to onako objavimo na veliko u nekim novinama, znaš, ne znam, tamo Sabahudin postao sada Milan i tako dalje, dok ove nam se vesti, naravno, kad je ovaj kontra i ne objavljuju, osim ako neko nije poznat, kao što je bio neki, čitam, sećam se, ovaj, ako ga ti znaš, čuveni sportski reporter,
ovaj bosanski koji je Srbin pa je promenio veru u muhamedansku. I sada kad gledaš na primjer u zapadnom svetu, kažem ti u Australiji, ako ti hoćeš da promeniš veru i iz tvoje postaneš budista ili postaneš sada, ne znam, odeš u Jehovine svedoke ili odeš u muslimane, sve jedno, ovaj, to ti se, kako bi ti rekao, niko to ne može da ti spreči, to je valjda deo neke ljudske slobode da ti možeš i da promeniš veru, sad koliko je to moralno ili nemoralno, ovaj, to je pitanje, ali zakonski niko tu ne sme da te dira i da te proganja. E sad ti imaš ovaj izjavu Ivice Dačića za koju bi on bio smenjen kao ministar ovaj u Australiji ili bilo kojoj zapadnoj zemlji, ali ovde nije. I on kaže kao policajac da srpska država prati ovaj svakoga koji je promenio veru. Znači, kogod je promenio veru, oni ga znači stavljaju na policijsko praćenje. I sada je to sad veliko pitanje, razumeš, u zapadnim zemljama, ovaj koji je promenio veru pa se sad ispostavi da ga prate, on bi mogao da tuži državu, da traži policiju zbog ugrožavanja ljudskih prava, zašto njega da prate ako je on promenio veru. I to je zanimljivo, znaš, sad možda i treba da ga prate ako ćemo tačno, ali ako ga već i prate, ne treba s time da se hvale čoveče, nego on, vidiš ovde, oni imaju potrebu, ko što vidiš i od ranije, da hvale te službe bezbednosti kao da su odlične, pa on je više teo da se pohvali, eto, mi to sve pratimo i tako dalje. Jel ja sam prolupo ili sam u pravo prilike? Ja mislim da ti ne primećuješ jedan element, a to je upravo što sam ja malo pre rekao. Vidi, situacija u zemlji je realno sve gore i gore. Od vrućinčine koja nas bije, pa onda na super ćelijski oluje koje opet neko šalje, znači nas uništavaju i tako dalje, pa eto do, kako da kažem, jedne artiljerijske pripreme za nekakav sukob. Svi ljudi primećuju, s kim god sam razgovarao, svi su primetili, primećuju da je jednostavno narod na ulici, u saobraćaju, ne znam, ako komši, nekako se prozlio narod u poslednje vreme i prosto vidiš da sve manje ima lepe reči, sve manje osmeha. Znaš, da sad došao iz jedne zemlje, neću da reklamiram, tu gde sam bio, znaš, ljudi su opušteni, ima naravno drndoša, ne, ono, među konobarima i tako dalje, ali generalno na ulici nikog ne gleda mrko, ne gledaš ono, znaš, jednostavno gledaju kako da se zezaju, da ne znam, ganjaju ribe, da cirkaju i tako dalje, neke obične ljudske probleme. Onda dođeš ovde i vidiš, ovaj ti se, ne znam, tu parkira na dva mesta, stane, ti ga upozoruješ, ono, lepo mu priđeš, ovom nadrendan, ovaj u prodavnici te gleda, razumeš, mrko, ovo je ovako, onak, mislim, znaš, evo, za koliko sam ovde, 24 sata se vratio, boga mi, nije mi sve jedno, mislim, razumeš, vidiš razliku, osjeća se razlika. E sad, zašto sam to sve rekao? Ne sviđa mi se nikako ta naracija, mi je pratimo, ti si u pravu, kada kažeš, vera je, brate, lična stvar. Šta to znači, mi pratimo kvalitete? Ja prvo ne verujem u to da se to radi. Jer ti nemaš dovoljno ljudi koji ti idu i prate. Ja bi se složio da ti kažeš, mi pratimo kvalitete svih mogućih vera. Pa čekaj malo, koliko ima? 3 do 5.000 ljudi primi katoličanstvo svake godine u Srbiji. Zvaničan podatak. Pa čekaj, hoćeš mi kažeš da oni prate tih 5.000 ljudi koji su prešli u katoliku? Ili pratiš samo ovih par stotina ili ne znam, 1.000 neka bude koji pređu muslimani. Što je sad meni zanimljivo, znaš, koga ti zapravo, ok, pratiš iz nekih razloga, ali zašto, koga pratiš? Sigurno ne pratiš ovaj, kako se zove, koji prelazi kod domaćinstva, to je sigurno. Ali zato ako pratiš, zašto pratiš ove koji su prešli? Ali pazi, ali objasnite meni, koje je to praćenje, izvini, molim te, ti pratiš ovog Sabahudina, kako se zove, on živi u Novom Pazaru, njegova žena, pazi, odlazi u inostranstvo, on dolazi u Beograd, on u Beogradu kupuje samostrel, on u Beogradu ide ispred sinagoge i tamo nešto mulja i onda posle toga ide ispred izraelske ambasade, a ti si ga pratio, pa kako ga pratiš? Ajde, objasni. Tebi nije jasno da je ta priča glupa? Pa jeste, jebiga, ajde, kako nije? Da uprostimo situaciju i da je upravo ovo što ti govorim, meni sve ovo smrdi na to da neko hoće da napravi omrazu i da kaže evo sad su muslimani došli po Beogradu da nas ubijaju. Ja ti o tome pričam.
Jer neko konstantno pokušava da nešto zakuva ovde. To je problem. Razumeš? I problem je upravo to što on izađe, čak što ti kažeš, da čak i da pratiš jednu skupinu ljudi. Pa to se ne govori na televiziji, pa to je sumano te izjava, to nema veze sa mozgom cijela priča, ali zašto je pušteno? Pa upravo je pušteno da bi sada se ljudi u hamedanske vere osjećali progonjeno. A normalno ti čim se osjećaš progonjenim, imaćeš potrebu da se braniš i onda tako to ide, naoružavaš se, ne znam, ono i to onda dolazi do sukoba. A nema razloga da se mi ne lažemo, nema razloga u Srbiji i u Raškoj oblasti da bude bilo kakvih sukoba, jer tamo ljudi žive normalno, žive mirno i znaju svoje granice. I bio sam x puta tamo i sa tim ljudima koji su muslimani i divni odnosi i lepo te dočekaju i niko ti ne pravi problem. I gde god odeš, normalno si primljen sve dok si ti normalan, ako ne praviš neka problema, ali to je logična stvar, gde god da praviš probleme, ovo je kako zove, imaćeš problem. Znači, najnormalniji. Jer meni ovo sve miriše na to da neko sprema, razumeš, zavadu, to ti si u pravu, pazi, ti vidiš mentola, pa ti kad vidiš da je on, vidiš mu u očima i vidiš da je sumanut, razumeš, pa ko bi ti normalan prodao, razumeš, oružje za koje ti je nekada trebala, za samostrele nekada trebala dozvola. Ne kažem da sad treba da nam uvode dozvoli za to. Ali taj što prodaje mora da bude toliko pismen, sposoban da vidi da neko ko je prosto lud, razumeš, da mu ti ne daš nešto što može dosakati čoveka ili ubije. Zato kažem, cijela priča je meni totalno glupa. Otišao je u Pazar, došao je ovamo, kupio samostre, žena mu je bila tamo, ovo, mislim, daj, molim te, pa to je, kako bi ti rekao, to znaš koliko ljudi se preseli iz jednog mesta u drugo, žena im ode da radi, na primjer, preko, sad je to normalna stvar, idu žene, ja znam u mom selu to, kogod može, ide čuva nekakve babe, dede, preko, razumeš, od toga ljudi žive, i sad jedno su svi odjedno postali sumnjivi, pa daj, mislim, to je, cijela priča je sumanuta, ali ja ti kažem, ja se plašim da iza cijela priča stoji namera da dođe do sukoba u Raškoj oblasti, a ako sve to spojimo sa onim psihopatom koji je ministar odbrane Bosne, koji preti Srbiji i tako dalje, mislim, znaš, onda to sve ima nekakvog smisla, jer davno se već šuška o tome da će se zakuvati neka priča, kako ponovo da se zakuvati neki sukob između pravoslavnih i muslimana, i meni to sve nekako ide u tom pravcu. I razumeš, jednostavno mi to na to liči, jer očigledno je da su potrebni nekakvi sukobi, isto kao i ovi moroni koji po televizijama idu i, ne znam, pljuju Izrael, koji pljuju ovoga, mislim, to je sve jedna boleština i to su sve izdajnici, strani plaćenici ili su izdajnici samo iz uverenja, ali u svakom slučaju su moždani suficijentni ljudi, ono što si rekao, spadaju u onu kategoriju budaletina koje veruju koji kakvim budalama. I po javnim televizijama i po ovim internet televizijama, ali mislim da ne treba na to da nasedamo i ne trebamo da srljamo bilo kakve sukobe i da pravimo bilo kakve sukobe tamo gde ih nema. Ajde sada, lepo smo se ovom ispričali, nego kad si rekao, sada pomenuo si, a ne pomenjaš, eto ja dugo s tobom razgovaramo, pa nisi lak na to da nekog prozoveš izdajnikom kao što su laki ovi u Skupštini, ali da li ti znaš da mi imamo i vele izdajnike? Ne izdajnike, nego vele izdajnike. Vele izdajnike, evo reći definiciju vele izdajnika u ovom trenutku u Srbiji. Vele izdajnike svako ko potpiše i svako ko se potrudi da se Rio Tinto nastavi sa radom i da krene taj projekat Jadar. To su vele izdajnici. Sačekaj, ti si pomešao, pratiš ti mediju, ti si izgleda malo slabije, jer to bio si malo inostranstvu i već ne znaš šta se dešava. Pa gospodin Đukanović je rekao da su veli izdanici oni koji su protiv eksploatacije litijuma, ti to okrećeš naopako, jebi ga, izgleda, jebi. Vidi, da ti kažem jednu stvar, ja Đuku znam lično. A si znao da je kupio 5 penthausa u zadnjih 6 meseca? To je, vidi, ja Đuku znam za isticam okolnosti zato što dolazili smo u isti hram i ja Đuku znam kad je išao vrlo skromno, da ne kažem, obučen iz karenih košulje, kad je bio onako normalan čovjek kao i svi mi koji smo stajali, nismo se gurali u prve redove. Isto tako, jer ja nekako cenim ljude i po tome kako se ponašaju u hramu. Znaš, ako su bahati u hramu, mislim da su bahati u životu. Kad je Đuka uspio da dohvati neku funkciju i izašao iz te karene košulje u skupo odelo, onda Đuka više nije stajao na
Znači da je Miš Beli nekom sreću i dodelio, ako ćemo tačno je bih. Pa eto, da li je to sreća ili nesreća, ja ne znam, ali u svakom slučaju ja mislim da niko dobro neće proći, jer vidi, ti i ja znamo jednu stvar. Svi mi možemo se okrenemo na trepavice, samo je Bog taj koji će da odredi šta će svima nama biti. A jednostavno ja verujem u pravdu i verujem i tu nebesku pravdu, i onaj ko čini zlo, ne znam kako dobro sebi stekao i na kraju ćemo se to zlo i vratiti. I to imamo istorijskih primjera koliko god hoćeš. Od vladara čuvenih, pa evo od naših političara iz skorije istorije, prodavali su ljude, završili tako kako su završili. Razumeš, pogledajte oko sebe, to mogu da kažem svim slušalcima, pogledajte oko sebe ljude za koje znate da su im deda, pradeda i tako dalje, ili roditelji bili ovaj, ubijali, bili kriminalci, bili loši ljudi. Sve se to vrati. Možda se čini na početku stekao sam puno, ali sve se to vrati. Uvijek se tu negde pojavi nekako ovaj, dete sa nekim zdravstvenim problemom, ili neko ovaj, umre na neki čudan način, ili eto neko od te dece njihove brzo i pod nekim čudnim okolnostima skončalo. To je istorijska neminovnost, ja nikom ne želim to. Zaista i ne pozivam nikoga da bilo kome da on glumi ovaj, Boga, ali to je od Boga dato jednostavno, da kogod nanosi zlo, vratit ćemo se zlo. I to je sve, naši seljaci su govorili, koliko stogova sena zapališ komši, toliko će generacija ti pati. A ja kažem, ti znaš da idem često po volim da obilazim sela, pričam sa starijim ljudima i svi to govore. I onda kažu, pokažu na kuću, vidiš onaj tamo, njegov je, ne znam, upravo tako zapalio par stogova ili ne znam, ubio je nekog na pravdi Boga, kuća se na kraju ugasila. To se tako završava. E to će biti sa svim ovima koji danas su spremni zarad ne znam kakvog interesa, pazi, u redu je, ja shvatam, dobro, rasprodao si ovo, prodao si, nije mi to toliko strašno, jeste grozno, ali nije mi strašno. Ali vidi, podržavati projekat u kome će, ni oni sami neće da kažu koliko tona sumporne kiseline svaki dan biti pušten u hidrosistem Srbije. I oni sami to neće da kažu. Znači, podržavati projekat, to nije, pa nije ta Drina majkomu na Mesecu, ta Drina je ovde na 100 nešto kilometara od Beograda. Ljudi, zagadiš li Drinu, zagadio si Savu, a mi, ne zaboravi, pijemo vodu iz Save. Znači, ljudi koji sami sebi, razumeš, svojim komšijama, rodbini, pa šta će svi da kupuju vodu? Pa i na kraju krajeva šta, nećeš više moći da kupi tu flaširanu vodu i ta će ti biti otrovana u Srbiji. Šta je, hoće im sada kao za one delfine što planiraju, pazi ti morončina koji hoće da otvore delfinarijum u sred kontinentalnog dela ove planete ili ovog kontinenta. Pa ti delfini ne žive, razumeš, u Marinkovoj bari, majku mu, razumeš, treba da se dovozi ova slana voda, da postoje određeni uslovi, koliko će nas da košta delfinarijum. Da li ima negde na planeti delfinarijum koji nije na obali mora? Ja nisam čuo. Izvini, samo kad kažeš kod delfinarijuma i kod ekspoa, kod letećih taksija, uvek se postavlja jedno pitanje, znaš, prioriteta. Da li je moguće da ti u gradu imaš 100.000 letećih taksija i imaš delfinarijum i imaš stadion najveći na svetu, najbolji i sve to, a da ti dobar deo Beograda nema kanalizaciju? Ma pusti, ovde to više nije, pazi. Spomenuo sam, samo zato što je to sumanuto, da je treba da se uvozi voda, ali pazi, budemo li pustili ovo, vidi, pritom, mi na kanalu, ti to znaš, mi smo još govorili kada su ovi kao izvojevali pobedi Oteran, Rio Tinto i tako dalje, mi smo rekli da nije, da su oni nastavili sa pripremi radima, će doći vrlo brzo trenutak kad će krenuti da rade. Sad je došlo, završili su prilazi, završili su putove, sad je došlo da se krene. I ti gledaš, opet, ne znam, 40 dana, ovi su sad nekakav ustanak, nekakve gluposti, opet ti domaći izdajnici, ovo su izdajnici, a ovo su vele izdajnici koji će da truju svoju zemlju, našu zemlju, probat će našu zemlju, truju našu zemlju, naš vazduh, našu vodu, truju našu decu, tvoju, moju, nebit, naši slušalac, ljudi oko nas. Znači, ja ne mogu da shvatim, meni ne ide u glavu, neka oni pričaju da su mi vele izdajnici. Neka oni pričaju. Doći trenutak kad ćemo stati ispred onoga koji ispituje na kraju i da odgovaramo svako za svoje dobro i loše što je uradio.
Ništa Pa dobro, ali tebi. Nenade, pazi, ako je neko veleizdanik, on treba i da se kazni za to. Je li moguće mi da živimo u zemlji u kojoj slobodno vršljaju veleizdajnici? Ako je neko dokazani veleizdajnik, čoveče, pa valjda za to postoje neke zatvorske kazne, ako si jedan veliki izdajnik u svojoj zemlji. Ali vidiš ti da se ovde sada po meni sa tim rečima dosta, to je skupština napravila da je to fašista, nacista, veleizdajnik, to su ti neke epiteti koji se ovako veoma često i lako lepe na ljude. Pa dobro, ali zato što je to, kako da kažem, ti sad imaš ove clickbaitove, kako ne stave na, ne znam, ono strašno ili senzacionalno, neće niko da čita. Tako i ovo, neće niko da sluša ako ti ne daš neku opasnu etiketu. I najčešće su to obrnute etikete. Pa eto, Đuka zvani Bizon, od Milošte zvani Bizon, govori za nas koji smo protiv eksploatacije litijuma u Jadru, da smo mi veleizdajnici, a oni su veleizdajnici. Ne trujemo mi svoju zemlju i ne pristajemo na to, nego oni. Nećemo mi, ne želimo da potrujemo ljude oko sebe, nego oni. Znači, oni su veleizdajnici, oni žele da pobiju jedan dobar deo i da razbolu jedan dobar deo ovog stanovništva. Ali pazi, rekao sam je tebi kad smo pričali, pa sada kažem opet, ja retko gledam televiziju, pa sam gledao tu fudbalsku utakmicu juče prekjuče i sada dole ide onaj napisano kao šta ima, koje su vesti, i onda piše, i ja čitam sad, ajde, kad je već na utakmici, Momirović, kako se zove ovaj ministar, Mona, on izjavljuje, u fabrici litijumskih baterija plate će da budu 4000 evra. I pa pazi sada, ali zašto ne izjavi da je ta fabrika napravljena u Hrvatskoj i već postoji i čekaju da krene da se eksploatiše litijum odavde. Ta fabrika, dobro, ali, ne, ali gledaj, šta oni sada prave, ekipa, ja ne znam šta će od svega toga da bude, ali kad gledaš, ovi jesu sad, ako ćemo tačno, ovi su lepih para potrošili ovaj Rio Tinto za pripremu, za kupovinu već zemljišta, za građenje puteva, pa onda su dali donacije vrlo ozbiljne institutu Černi, mašinskom fakultetu, rudarskom fakultetu, znači već se su našli ovi kolike su donacije tu date, znači tu su lepe pare uložene, koliko te koštaju i pripreme i to što ovde imaju firmu koja radi već koliko tu dugo, znači oni su skrljali lepe pare. I sada da će tako da odustanu od tih para, sigurno neće. E sada ovi naši političari, eto Đuka i ovaj Mona, to ti je primer, i predsednika i ostalih, vrlo je zanimljivo koliko su oni izuzetno mnogo, ne znam kako da se izrazim, zapeli za to da se litijum kopa oko nas. Ne da su, ajde, ono, kažu pa moglo bi ili možda tu može nešto da se uradi, nego su zapeli za to kao da nam je to pitanje života i smrti. Valjda to pratiš u novinama. Tu zagrizli su neverovatno. I onda je objašnjenje jednog analitičara da je Vučić, ako što vidiš, niko ne dira za ova njegova divljanja, čak i ovu Banjsku mu opraštaju i sve može da prođe, njegova lupetanja, sve to prolazi zato što su mu rekli ovo sve prolazi ako prođu Kosovo koje je prošlo i Jadar. Znači, to je, ja mislim da je Jadar, eksploatacija litijuma i Jadar, da je to uslov za opstanak ovih na vlasti. A opstanak na vlasti znači da i dalje kupuješ penthouse po 5 komada godišnje i dalje debelo drpaš lovu sad za pravnuke i za ostale. Vidim, zamisli, evo te, pa to je komendija, to Šojić ne bi napravio. Sada javlja se onaj da hvali litijum, onaj Krkobabić iz treće generacije dinastije Krkobabića, onaj najmlađi. I on se sad javio u celoj gužvi da nam objašnjava da je taj litijum neophodan Srbiji i da ćemo mi sad... Da je to lekovito. A najbolja fora je kada kažu, pa mi imamo sada svi da budemo, ne znam, ono ekstremno bogati. Pa čekaj, pokaži mi afričku zemlju u kojoj se kopaju dijamanti, zlato, koja ima recimo 10% sveg ukupnog, razumeš, zlatnih zaliha. Pokaži mi bogataše u toj Africi.
Znaš šta, ja ne znam da li je ovaj matematika tačna, da ne ispadem ja kao Vučić, 20.000 taksija, 17 miliona tona zlata, ali jedan od ovih analitičara je rekao, ako ti vidiš kolike su za, ovaj pretpostavljanje ovaj zalihe te ovaj koliko ima litijuma ovde i kad vidiš koliko mi dobijamo za tu rudnu rentu, koliko je valjda 2-3%, e ta količina para koju mi dobijamo za taj litijum na kraju je otprilike onoliko koliko nam je potrebno da sazidamo stadion onaj u Surčinu. To je neko izračuno. E sada gledaj, i to su sad kao neke pare, ne znam koje, pazi, i ti sad treba da uništiš zemlju, pazi, za uništiš zemlju za tu nekih milijardu ovaj evra koji će da se zarade za 10 godina, a iza toga da ostane pustoš, da ostane, što ovaj kaže, ko na mesecu, rupe, 800 bušotina oni treba da prave, 800 bušotina, čoveče. I druge stvar, pazi, sada ovi tvrde da to nije, ovaj, kao da to neće, sad zadnju vest koju ja čitam od današnju, pazi, kaže, kopanje litijuma neće da ugrozi ni zemlju, ni vodu, ni vazduh. Zamisli je. A evo da ti ja kažem, ja sam živeo u Češkoj, u Čehoslovačkoj. Tamo, kao i kod nas, imaš kopanje uglja. Kopanje uglja i to površinski kopovi, ajde da ti kažem, to ti je nešto što ubedljivo i najmanje zagađuje sredinu. Šta ti skidaš onaj ugalj sa površine i teraš ga negde? On posle zagađuje sredinu kad se sagoreva, ali baš kad ga kopaš i ne pravi neku, ovaj, da kaže, štetu. Međutim, u tom delu Češke, kao kod nas ovde Kolubara i tako dalje, gde se kopao taj ugao, ti sada uveče, ja sam imao slučajeve ovako nešto što sam zapamtio iz tog boravka u Češkoj, da tamo padnu neke magle kao iz naučno-fantastičnih filmova. Pazi, padne magla da ti mora da parkiraš auto, jer ne vidiš, ti ne vidiš, pazi, kad otvoriš prozor ne vidiš asfalt. Pazi, ne vidiš asfalt na metar visine. To je neka magla neverovatno gusta, pazi. I sad ti kad magle padnu i ako te uvati magla, dok je još šansa, ti se parkiraš pored puta i čekaš da se digne. Ne možeš uopšte da voziš, pazi. Kaki magla svetla, ništa ne pomaže. I onda su oni meni ovaj objasnili da ta magla dolazi kao posledica skidanja tog površinskog ovaj sloja uglja i tu je došlo do poremećaja, valjda nekog isparenja ili šta je dalje, i stvara se ta mikroklima i ta magla koja ovaj pada na tu sredinu. Znači svako kopanje, pazi, svako kopanje, svaka eksploatacija donosi neku štetu ovaj sredini. E sad, ta šteta naravno možda bude manja, ajde, ali možda bude i ozbiljnija. Ali kako nas obaveštavaju svi, ovaj, ta šteta je ovaj kod lignita, kod ovoga litijuma ozbiljna. Ozbiljna, ozbiljna. I s druge strane, šta ja mislim, gde su ovi ovaj Vučićevi napravili grešku? Kad ti gledaš, ali to sam gledao, ajde, da, pre jedno godinu dana kad je to bilo aktualno, kad gledaš 10 najvećih rudarskih kompanija na svetu, ovaj Rio Tinto je osmi. On čak u Australiju, u kojoj sam ja živeo, nije najveća, ovaj, ni tamo rudarska kompanija, tamo ima jedna veća, znači i tamo su drugi. A ispred imaš dve američke, tri kineske i tako dalje. I znači Rio Tinto, ako neko misli da je najveća kompanija rudarska na svetu, nije. Ali među tih 10, Rio Tinto je ubedljivo najpoznatiji po incidentima i po uništavanju životne sredine. Oni su od svih ostalih, niko tu nije cvećka naravno, i svi tu uništavaju sredinu, ali ovaj Rio Tinto, imaš, knjiga je napisana, pazi, ne tekst, nego je knjiga napisana o tome ovaj šta su oni sve uništili i koliko i na kojim mestima. Oni su izazivali tamo i građanske ratove. Oni su, bre, u rođenoj zemlji u kojoj su registrovani u Australiji, ovaj, napravili uništenja, na primer, kulturnih dobara, tako i ovaj, za svoja kopanja. A da ti ne pričam šta ostavili su, pazi, oni su pojedini, na primer, onu Papuu Novu Gvineju, oni su uništili tu ovaj prirodnu sredinu da ona nikad ne može više da se oporavi. Nikad, za 1000 godina.
za 1000 godina taj deo koji su uništili, tu mu popravke nema. Tako da bolje da su uzeli, ja mislim da bi bolje prošlo da su uzeli neku kinesku ili neku američku kompaniju, a ne baš Rio Tinto, jer to im, ja mislim, otežava da ovo kopaju. Ozbiljni stručnjaci su izračunali ovako. Prihod, ovo što je rekao, od Rio Tinto, mada je to na duvo, jer kaže 180 miliona godišnje. Ali nije rekao da je prihod od poljoprivrede 360 miliona godišnje. To je problem. Znači, oni bukvalno, to je jedna od najplodnijih delova Srbije, oni bukvalno uništavaju to na jedan, kako da kažem, na jedan bestidan način, i oni, ovi pristaju na to, tu je planina, znači to je planina Cer, tu ti je onaj kompleks ulazi, znači gde nema jednog santimetra koji nije natopljen srpskom krvlju. Znači to je sveta srpska zemlja, oni sve to uništavaju, a ovi vele izdajnici, kako je Đuka sam sebe nazvao, ovi veleizdajnici na to pristaju, pa mislim, to ne da ne vredi 5 stanova, pa da mi daju, ne znam, celo jedno naselje ne bi prihvatio tako nešto. Jer to se dobro za njih neće završiti. Ali dobro, oni su samoživi, oni su, kako da kažem, misle samo na ono što će biti danas, use, nase i podase, niko ne razmišlja o tome da će pre ili kasnije Božja kazna da ih stigne. Nenade, ajde, raspričali smo se sa dve ozbiljne teme i teške, i ja sad ajde malo da napravimo nešto veselije, pa da te pitam, da li si ti očekivao da će naša reprezentacija da ipak dođe do finala, ili pa te iznenadilo ovo ispadanje? Ljudi, da ti kažem, mi smo u prošloj emisiji dali, otprilike smo, ono kad je pričalo se o Evru, kad je počinjeno, mi smo pogodili manje više sve da nećemo nikoga da pobedimo. Ja sam samo tipao da ćemo da, da smo najviše šanse imali protiv Danaca, da ćemo da puknemo od Slovenaca i od Engleza. Ono, u zadnjoj sekundi me ovaj opovrgao, da budem potpuno, kako da kažem, u pravu. Ali vidi, mi smo otišli, tamo smo mi odmah i rekli šta će se desi. Idemo na evropsko prvenstvo, bit ćemo prvaci sveta. U svakom slučaju, ta naracija je, od kako su se vratili, odmah ta naracija se gura, da smo mi zapravo sada pojačali defanzivnu igru, da u zadnjih 24 godine nikad nisu bili na prvenstvima, da su mi sada nikad bolja reprezentacija Srbije, nikad jači, nikad opremljeniji. U Kataru smo primili koliko, ne znam, 7-8 golova, sad smo primili samo valjda 2, tako da je to neki boljitak jednostavno, i to je, ta priča sad služi za zamajavanje naroda, da li će Pixija da otpune, neće Pixija, ja ti kažem odmah da će Pixija da ostane, Pixija njima treba, niko, ne mogu da nađu nikoga ko je spreman da vodi reprezentaciju Srbije, zna se kako se reprezentacija formira, tako što ti predsjednik Saveza donese listu i kaže ove zovi, a ne najbolje i ne oni koji zapravo... Ja, a neko predsjedniku saveta isto javi, nije ni on tu predsjednik saveta iz Lape ili Džaja, šta je, hoće onda smišlja ko će da igra, možda ide. Tako da nema šanse, nama ostaje Pixeto, Pixeto je bio dobar futbaler, on je loš trener, ali mi da se ne lažemo, i prosto on samo radi ono što mu se kaže, za to je dobro plaćen, neka je plaćen, mi smo bogata zemlja, ekonomski tigar, mi možemo sve gluposti da plaćamo. Ovo je još jedan dokaz da nama nacionalni stadion apsolutno ne treba ni za šta, to je bacanje para, ali to je to, jednostavno hleba i igara davati masi, a onda ćemo da im, ne znam, prodajemo zemlju, da izdajemo Kosovo i Metohiju, da dovodimo ove lihvare i ove štetočine Kineze u Boru, Kineze, Rio Tinto je, koliko ja čujem sada, preprodat Kinezima, znači istog Jadar i Cer. To ćemo lepo sve da potrujemo, pustili smo Kineze u najplodniju banatsku zemlju da nas zagađaju s onim gumama i tako dalje, znači to nijedna nema, kako da kažem, mi nemamo nijednu čistu tehnologiju, nismo uvezli, ne radimo ništa što je čisto i što se ide u korak sa svetom, pa čak i litijumske baterije polako izlaze iz upotrebe, jer su pokazane kao neefikasne, i na kraju krajeva što se to radi kod nas kad smo mi, ne znam, 5. ili 6. nalazište u Evropi, Nemci su tu najbogatiji, što se ne kopa u Nemačku. Nije on slučajno zvao nemačke zelene da mu budu arbitri, jer Nemci normalno će da kažu da, to tako treba, ovi su super, samo vi to kopajte, njima odgovara se ne kopa kod njih, jer oni znaju šta bi se desilo. Tako da eto, to je meni sve, to je ista priča, super je ta priča, kako da kažem, istu naraciju ako si primetio kad je Pixi davao prvu, kako da kažem, onu izjavu posle poraza, isto je zvučao kao naš predsjednik, apsolutno. Šta su ovi prirastu razli? Reci ti meni, da, pazi, pošto ti taj futbal
i sve to ipak pratiš mnogo više nego ja. Ne znaš pratim ga, ja ovdje... uopšte ga ne pratim. Ne, dobro, ali znaš šta se dešava, nemoj tako. Ali gledaj šta je meni jedna zanimljivost, ali kazat ću ti koja je moja teorija. Svaka reprezentacija, nismo mi to drugačiji, ja sam primjer pratio Engleze. Englezi, koje god prvenstvo imaš svetsko u zadnjih 10 ili evropsko, oni se toliko lože da će da budu prvaci, da je to nešto neviđeno. Pazi, oni na svako prvenstvo idu sa tim da donesu pehar i nikad ga doneli nisu. I to loženje naroda da će sada reprezentacija tog naroda da prođe, dođe ti kao nešto i normalno. I mi smo se tu palili, znaš šta, ja se sjećam kada je Era Ojdanić smislio pesmu Procveta će bela lala kraj pehara mundijala, znaš. Znači, mi smo se uvek spremali da osvojimo taj pehar mundijala ili pehar ne znam koji, ali mora se priznati, koliko ja pratim ovako ljude s kojima se družim ili mediju, da ovog puta stvarno smo se, čini mi se, najmanje palili nego ikad da ćemo sada osvojimo nešto što smo valjda znali kakvi smo i kakav nam je tim, i onda smo se nadali, ipak, ajde, proći ćemo nekako, valjda ćemo dobijemo te Slovence, pa da odigramo još jednu, možda malo nekog dobijemo, ali baš da smo se palili da ćemo da osvojimo neki, napravimo neki uspjeh, ne verujem da je bilo takvih, dobro, uvek ima takvih, ali je bilo ih, dajde da kažem, mnogo, mnogo, mnogo manje nego ranije. I sada, šta je, mislim da se valjda s tim slažeš, ali šta je sada zanimljivo? Zanimljivo je kad smo ispali već i kad smo završili, da je razočarenje bilo čak mnogo više i veće nego ranije. Odjednom se o tome mnogo diskutovalo i vidim da su ljudi jako razočarani, iako se nismo mnogo palili. Odakle taj sad, kako bi ti rekao, fenomen? E sad, kako ja to objašnjavam? Ja objašnjavam da ove ljudi koji vole fudbal, ja ih znam dosta, da oni nisu u stvari razočarani ljudi što smo mi ispali, nego su razočarani što smo tako bedno, jadno igrali i što, pazi, mi se kao nacija, pazi, taj fudbal otprilike, ranije je to bilo, sad otkad je totalni fudbal toga više nema, ali ranije si ti imao neke elemente karaktera nacije kada igraju fudbal. Tako su ti Nemci bili, na primjer, kako bi ti rekao, disciplinovani, krajnje vredni, trče ovo ono. Brazilci opet koji su bili maštoviti, razumeš, pošto su takvi, jebi ga, razumeš, ovaj, crnci puni nekih ovaj igrarija. Mi smo važili, pazi, mi smo važili za nekog koji spaja tu maštu, ali koji igra srčano, pazi. Igra srčano i ovaj gine na terenu. I sada smo mi stvarno ovdje pokazali tu bedu, pazi, tu bedu da mi igramo protiv Danske, jurimo rezultat, pazi, i imamo jedan šut u okvir gola za 90 minuta. Jedan, oni kažu, na primjer, ovaj trener Danske, on je priznao da je njega Pixi iznenadio u taktici, da je Pixi igrao na nerešeno, a trebala mu pobeda. Tako da ja mislim, što se tiče ovog fudbala, da je narod dosta razočaran baš tom nekako bednom igrom, a ne rezultatom. Ajde, da smo igrali pošteno, da smo napadali, da smo imali neke šanse, pa da nas nije telo, ne vjerujem da bi bilo tako razočarenje. Čak, pazi, ja kad sam, ja se opet ne razumem u fudbal, valjda ima ovih boljih ljudi da se slože, čak je ovdje bila, kad sam bio na jednom mestu, diskusija od ove 32 reprezentacije koje su započele, ovaj, koja je najgora, koja je najgora. I onda smo mi tu bili, ovaj, od ovih, ja ne znam koja je najgora, ali ovi s kojima sam pričao su tipovali na nas, da smo najgora reprezentacija od 32 koji su došli na ovu završnicu, da gorih nije bilo. Sad ne znam da li si ti pratio, možda su gori oni Škoti ili ne znam da li ima neko gori, ali da ima. Vidi, da ti kažem, ti pratiš fudbal mnogo bolje i ti se baviš i klađenjem i tako dalje i to odlično radiš. Ja fudbal volim da pogledam kad ima neko zanimljivo prvenstvo. Sad mi se ovaj fudbal više ne sviđa generalno. Mislim da je to hiperprodukcija, industrijski fudbal koji mi se ne dopada. Meni se lično ne dopada. Ovo, kao klinac, ja se sjećam, gledao sam ono Evropsko 88. kad su Holanđani dominirali. Bilo mi je dobro i ono svetsko gde su Nemci pokazali kako se igra taj brzi fudbal. Ovaj, onda je posle 94. Italija,
i 98, mislim da su to poslednje godine kad si igrao stvarno, ako da kažeš, kvalitetan i dobar futbol i mogu si da gledaš ovaj, vidi što se Englezi lože, pa dobro, znaš šta, oni su bili, ja mislim, u prošlom su oni bili na drugom mestu u Evropi. Ali mene zanima, mi se ložimo, a evo, ti pratiš taj futbol, kad smo mi poslednji put osvojili nešto u futbolu, znači od 1930. do danas? Da li znaš ja da? Mislim da je, pazi, ja sam tu gledao, jednom smo mi bili olimpijski prvaci ovaj, na olimpijskim igrama u futbalu, da li 60 i neke, ne znam koje je bilo, otprilike, tako 52. prejedno. 52. Helsinki, 52. ajmo dalje. 52. U bre, to i od mene starije je bilo. Ovaj, ti kapiraš da mi nikad ništa, apsolutno nikad ništa veliko u futbolu nismo napravili. Pa a dobro, jesmo kao tako... Jugoslavija, jedno smo bili tamo, jednom u polufinalu, tako, dogoravali smo. Polufinalu čega? Pa evropskog prvenstva kad je bilo pa čekaj, u Beogradu. Pa čekaj, to veliko. Ja te pitam kad smo pobedili. Pusti me toga, pazi, da mi dobijemo epitet evropski Brazilci. Pazi, Brazil je 4 puta bio prvog sveta. Naše najbolji plasman na svetskim prvenstvima ti je ono što je bilo Montevideo, to je neko treće mesto da kažeš, ali pošto se nije zvanično igralo, zvanično ga nismo ni dobili. Nezvanično, najbolje nam je bilo ono što smo pričali da smo, ne znam, između petog i na svetskim prvenstvima, 99. još jednom je bilo ono između petog i osmog mesta. Pa smo mi onda rekli da smo mi peti i 99. bili. Razumeš, kad je Pikseto između ostalog igrao. Pazi, e onda kada idemo dalje, futbaleri, vidi sad futbaleri, kaže Stanislav Karas i slušam njega, njega sam slušao pre par dana, kaže, ovi ništa nisu postigli za razliku od, naših, od nas starijih koji smo nešto napravili. Ja onda ne budem lenj, odem lepo na Google da vidim šta je te Stanislav Karas i veliko uradio. Čovjek dao dva gola. Za reprezentaciju je dao dva gola. Da kažemo odlučujućim trenucima. Znači dva gola. I on je sada neka velika fudbalska veličina. Da, da, i to je da oba gola dao kao rezerva, pazi. Dobro, ajde u redu. Na, to je suština. Pazi, to je suština. To su naše veličine. Daj jedan gol na nekoj utakmici i oni njega proglase za genije. On je realno osrednji igrač. I to pokazuje. Taj tim je realno osrednji tim. I to pokazuju. Ali oni se kod nas tretiraju kao polubožanstva. Oni su sada prošli, kvalifikovali se, ja se sećam, ono, proteklih meseci su tu dolazili i Mitrović i Savić i tada, svi su bili, ne znam kakve svetske klase, razumeš, igrača. A čekaj, ja znam da su mi jedino koja je ozbiljna u zadnjih 20 godina, da kažeš svetska klasa, bio to ti bio onaj vidiš, to bio kapiten nekog engleskog kluba, kog ti to znaš bolje, Manchester ili već? Manchester United. Je li tako? Yes. To je jedini lik koji je bio u ozbiljnoj ligi na svetu, razumeš, da kažeš neko veliko ime. I bio je možda još neko i to je to, pričamo u zadnjih 20 godina, to je to. Poneko budu u nekom Fenerbahčetu, neko ovamo, neko u nekom levom klubu, ali razumeš, niko u nekom velikom ozbiljnom tomu, tojih tih, među tih 5 ili 10 najjačih klubova u Evropi, niko osim njega. A sad čekaj, ja mislim da smo imali isto jednog odličnog igrača, čini mi se, kod tebe iz Srema, Nedimović, on je dobar bio. Bolje znaš te krajeve, ja sam čuo da Nedimović u stvari nije igrao za Sremsku Mitrovicu, nego je igrao za drugi klub tu iz ovog drugog sela, tu gde je dobar, gde je Kulen poznat, kako se zove. Jeste, igrao je za Graničar iz ovog stadion Mozak, iz Kuzmina. Pa, zna, pa dobro, ali eto ti vidiš, ipak smo imali neke igrače, ne možeš ni tako jebiga. Vidio, o tome se radi, znaš. Evo i ovaj Koteza, pazi, ovaj Koteza koji nam je bio ovaj predsednik Fudbalskog saveza, on ti je isto igrao za tim Brodarac. Dobro, ovaj, tako da, eto, vidiš kako mi to, ipak imamo te igrače, tu si te pogrešio pa to je, malo. Pazi, to je suština, mi jesmo napravili veliku stvar, Zvezda postala prvak Evrope, prvog sveta i to je to, i to je kraj, posle toga nema više ništa. Taj tim nije napravio ništa. Pazi, te 90. to što spominje, mi smo pre toga imali omladinsku reprezentaciju koja je bila prvog sveta. Mi te igrače nismo koristili 90. Hrvatska kad je počela koristiti svoje igrače, ne znam, ono, Boban, Šuker i ta ekipa, oni su bili među tri najjačih na planeti. Mi to nismo, mi naše nismo iskoristili. Razumeš? Znači, jednostavno radi se o tome da mi nemamo ništa veliko, a ložimo se na taj futbol, jer nekom odgovara da se ložiš na taj futbol, da se mi ne lažemo tu neko ozbiljne pare zarađuju i to je suština cele priče. Dobro, ajde da završimo ovog razgovor. Ti na kontu toga pereš, eto mi smo velika neka reprezentacija, nama treba nacionalni stadion, pored koga ćemo napraviti delfinarijum, pa leteće taksije, pa ludilo, razumeš, to ti je to. To je jedna zebancija, da tako kažem, razumeš, opšta. Znači, pazi, ali evo ja živim ovde na Vračaru i razmišljam se,
Ako bih hteo da idem na fudbalski stadion, ako doživim to da se otvori, i razmišljam kako ću, znaš, ovo parkiranje, i vidiš bre, uzmeš leteći taksi, odveze te lepo do gore. Verujem da će oni da naprave neki kao i parking za te leteće taksije, možda tu blizu, znaš, i samo te spusti leteći taksi, odeš na utakmicu, zoveš leteći taksi nazad. Ali vidim, ako postoje ti leteći taksi, mogu ja tebe pitan kao pametnijeg, da će da budu i leteći automobili, neće da budu samo leteći taksi, i privatni će automobili da budu, vidiš koliko ima tvoje pitanje, ja samo vidim da si ti vrlo neozbiljan, ti hoćeš da se zezaju dok mi pričamo ozbiljne stvari. Ti zaboravljaš da mi imamo velikog maga, velikog inženjera, velikog genija, našeg dobrog Željka Mitrovića, koji već pravi onaj automobil leteći, ili tako, sa četiri ona, leteo tamo. Na kraju se ispostavilo, kad su ga stisli za ove rakete što je bacao, bombe, ono što je bacao, kako se zove tamo, sa onim lukom i strelom, na kraju se ispostavilo da su sve to bile fotomontaže, da je to produkcija njegova radila u studiju, da tu zapravo nikakvog opitnog centra ne. Tako da nemoj da se zezeš, eto, ako bude lećih automobila, zna se ko će da ih proizvodi, proizvodit će ih, verovatno će se, najprodavaniji model će biti Jovana. Pa dobro, ajde, možda. Recimo, Pink će biti naziv fabrike, a najprodavaniji, recimo, biće Jovana. A recimo, pa ja se ne slažem. Leteće dostavno vozilo, biće Sarapa. Ne, slušaj, ti kažem, ti si stvarno zaostao čovjek i nisi za neku političku propagandu. Ako se već pravi najpoznatiji model, on mora da ponese ime onog koji je zaslužan za sve. Ne, pa to, vidi, to ako bude klasa nekih luksuznih automobila, bit će recimo Aleksandrida ili tako nešto, razumeš, ono. Ale, recimo, zamisli da se pogode ove stvari koje mi predviđamo. Naprimjer, za 7 godina da mi imamo 20.000 letećih taksija, da imamo veliki stadion i da već tada imamo i kralja Aleksandra. Jebote, pa zamisli, onda imaš automobil, pa na engleskom ga nazoveš, na primjer, imperator Aleksandar je. I onda, ali da bude neki veliki, ono, znaš, kao Mercedes, neka ogroman, ne neki mali, a onda imaš i ovako mali neki, onda njega možeš Jovana da nazoveš, to je onaj, znaš, kao sada, ko Corolla, i sada taj je ovako manji. Slušaj, dostavno vozilo Sarapa ili, na primjer, Đuka. Dobro, sad, dostavno vozilo. A pazi, leteću amfibiju mogli da nazovemo, recimo, Vulin. Što da ne, ako postoje ptice, odnosno ribe koje mogu da lete i da plivaju, možemo i da napravimo neku leteću amfibiju koja možda roni, pliva, sve živo radi, zvaćemo ga Vule. Ili Krkobabić, recimo. Krka. Pa dobro, pazi, nije to ni daleko. 2027, znaš, sad je, eto, to je samo za 3 godine, 20.000 letećih taksija na sat vremena u Beogradu, stvarno, možemo da očekujemo u bliskoj budućnosti stvarno neverovatne promene u ovoj našoj zemlji. Ajde, vidi, Bože zdravlja. Ja se radujem se letećim automobilima, ali nisam siguran da ćemo ih doživeti ako budemo pili vodu iz Save, koju će nam prethodno zagaditi Rio Tinto na projektu Jadar. Nije, ti razmišljaj malo o tome, znaš, za ove, možda tu bude dobar posao vozač letećeg taksija, razumeš? I tu će da bude potrebno 20.000 ljudi da to radi. I to nije loše, znaš, da budem prvi vozač letećeg taksija u Srbiji, šta? Pa ne, nego, znaš, čim se to napravim, treba da odemo među prvima da dobijemo te dozvole, pa da to će da bude lova, čoveče, ne razmišljaš malo. Da li to znači da ćemo imati leteće pumpe za te leteće taksije? Ja, slušaj, pa čekaj, treba će ti leteći semafori, treba će ti, razumeš, onda leteći policajci gore. Razumeš, onda znači panduri više neće da idu ono normalno, nego će imati onaj jetpack na leđima, razumeš, pa će moći da lete i tako. Pa dobro, bio je onaj film Peti element sa Bruce Willisom i ovom Milom Jovovićem. Da, i tamo je bilo onih letećih automobila, ali vidiš, nisam verovao da će to da dođe za 3 godine. Ja nisam verovao, da, ja sam mislio da mi ne živimo u tako naprednoj zemlji, ali eto kako, u svakom slučaju, šta da ti kažem, nemoj da piješ vodu, pređi na vino, to je valjda jedina šansa da opstanemo.